26., 27., 28. jul u Kulpinu biće održani dani Kulpina. Kakav program je pripremljen? Pitanja su za Pavela Gažu, predsjednika mesnog odbora Matice Slovačke u pomenutom mestu. Dobar dan, hvala na izvreme za naše razlice. Dobar dan, želim vama i vašim gledalcima. Znači, hajde da krenemo. Evo, ja sam rekao tri dana, 26., 27., 28. jula. 26. veče muzike Naše mladosti, tako se zove. Koja je muzika Vaše mladosti? Pa mogu da kažem, znači, da je to Bijelo dugme i svi oni ostali, znači, znaju koje smo najviše muzičke grupe slušali, bili posećivali koncerte i sada smo zbog sadašnje nove muzike, znači, hteli smo nekako da se vratimo u te naše godine, znači, i na ideju jednog našeg kolege, znači, to je prihvaćeno, jeste da ovo nije original, znači, u Bačkom Petrovcu je prvi put to odrađeno, znači, i sad bi to hteli u Kulpinu, znači, vidimo da ima velike želje, znači, po svemu sudeći nas koji smo u najboljim godinama, da slušamo ono što smo slušali tada kad smo bili u još boljim godinama. Da, dobar je odziv na pomenutu ideju. Pa verujemo, da. A svakako je lepo da i mlađe generacije čuju ono što se nekada... Pa verujem da i mlađe generacije vole to da slušaju. Sigurno, znači, da. To. A to ovo će biti na otvorenom. Znači, ovo je organizuje maltene ribarsko udruženje Kulpin koji ima predivnu, pored kanala je tu njihova ta ribarska kućica, znači, i tamo ima terasica lepa, znači, tamo ima gde da se sedi, ima gde će da se malo i osveži nekim pićem, ima nešto i da se prezaloga, i znači, i tako počinjemo te naše svečanosti, to je Dan Kulpina, ali hoću da napomene, znači, ovo su tri manifestacije u sklopu Dana Kulpina, ima i pretpraznični dani, znači, to je manifestacija koja je već više od 25 godina se održava u Kulpinu i to je kao neki početne svečanosti za centralnu manifestaciju Slovaka koji su u Bačkom Petrovcu Slovačke narodne svečanosti. Pa zato već više od 25 godina mi to organizujemo na prigodan način. Još jedno udruženje koje je u našem ovom sada organizacionom odboru je udruženje žena koje isto ima svoju manifestaciju, ali isto će biti u ova tri dana. Znači, to je svadba nekada i sada. Znači, to su neke tradicije sadašnje i nekadašnje. Znači, to će biti ono nekadašnje oblačenje mlade i mladog. Znači, i sadašnje oblačenje i tako, kažem, skoro sva udruženja koja postoje u Kulpinu učestvuju u ovoj manifestaciji Dani Kulpina. Kada ste spomenuli svadbe, odnosno štandar udruženja žena na temu svadba, biće revija venčanica. To će biti posle, znači počinje ovdje, znači iz, koliko sam čuo, iz nekih desetak sela, znači sva udruženja koja postoje tamo u tim selima, znači dolaze i prezentuju svoje neke umotvorine, da li u šivenju, da li u pravljenju nekih kolača, da li u nečem drugom, znači svaki štand će biti posebno, znači najbolje je videti to uživo u Kulpinu. Tako je, mi te pozivamo ovim putem. A kada ste spomenuli Udruženje sportskih ribolovaca, odnosno mesto gde će se i održati koncert narednog dana. Odmah ujutro, znači tu će biti takmičenje, da, pionira u sportskom ribolovu, znači dolaze nam, koliko sam čuo, 6 ekipa koji će od 7 ujutru do 12 sati se takmičiti, znači to su pioniri, budući veliki pecaroši, ali svake godine se okupljaju i svake godine se takmiče žestoko, znači da bi što više ribe nahvatali. S obzirom na to da je 7 ujutru, a koncert je večer prije, ste sigurni da neće biti publike. Pa neki će spojiti po svemu sudeći. Da neće biti publike za mlade pionire. Dobro, nije ni to loše. Šta sve zainteresovane očekuju u nedelju? Samo da se vratim. Znači, subota imamo i šahiste, udruženje šahista, znači gde nekih 30 šahista će oprobati svoje šahovske sposobnosti. Popodne ćemo imati isto atraktivno je dve muzičke grupe. Jedna je Duha iz Araca, a druga je iz UX Band iz Subotice. Ali još atraktivnije je tortijada, znači tu će biti spremljenih više od 15 torti koje će biti tamo prezentovano i svako ko dođe, a
bude imao želju, može da proba ili ti da kupi deo te slatke poslastice. Lepo ste vi sve to očekujemo da se završi oko 3, a sutra imamo ono tradicionalno kao da se pomolimo da nam još do sledeće godine imamo snage, volje, znači i u crkvenoj, kako da kažem, u crkvi, znači da posetimo i da se pomolimo za sledeću godinu. U 10 sati počinje već stvarno veoma posećeno i veoma dobro organizovano takmičenje u kuvanju gulaša. Sada se prijavilo 50 ekipa koje će kuvati različite gulaše. Jedino što još hoću da kažem, pored tih kuvanja gulaša, tu ima i takmičenje lovaca u gađanju glinenih golubova, a imamo i svake godine, znači naši pobratimi iz Slovačke, iz mesta Riječka. Oni, slovački specijalitet, brinzove haluški, znači kuvaju i podele više od 1000 porcija svim maltene što budu hteli da probaju te. Divno. Na kraju nedelja... Debeli će verovatno više pojesti, mrsavi će malo manje zbog pripreme za utakmicu. I vidjet će se ko će imati više snage. Od 18 sati pa onda naredne pola sata fudbalska utakmica, debeli i mršavi. Tako je. S obzirom na to kako vi izgledate, ja kada vas pogledam, vi niste ni u jednoj kategoriji, zato ste vi tu u organizaciji. Hvala, ja mogu biti da sudija. Ne, to. I time završavate dane Kulpina za 2024. godinu i pozivamo sve još jednom da dođu. Ja još jednom pozdravljam sve gledalce i pozivam da stvarno ne propuste ovu priliku. Znači, u lovačkom domu u Kulpinu, znači predivan ambijent sa puno zelenila, sa puno hlada, znači ne može da bude toplo. Znači, hoću da pozdravim i sve one koji su nam pomogli ovu manifestaciju i da se družimo još puno godina. Daj Bože, vidimo se u Kulpinu. Neka bude tako. Hvala lepo na izdvojenom vremenu i puno sreće. Hvala, svako dobro. Hvala.